Pripremite se. Uskoro počinje 16. sezona legendarne emisije Paparazzo Love. Jedna potpuno nezavisna emisija, bez cenzure, bez uticaja moćnih. Naši novinari paparaci donose svoje nove priče koje se mnogima neće dopasti, ali vama hoće. Šta su poznati radili ovog leta i šta rade ove jeseni? Ne propustite i ove sezone oazu istraživačkog novinarstva. Zbog tih nekih lepih dešavanja. Paparazzo Love počinje u sredu, 2. oktobra, u 22 sata, na Pinku. I još nešto važno, nema reprize. Neće biti na platformama. Zato gledajte svake srede u 22, isključivo na Pinku. Prijatelj emisije, Admiral Bet. Više od igre.